Dobrodošli u fitness studiju, moje ime je Dragan Bajkanović. Sa mnom je moja jako dobra drugarica Aleksandra Morača, koja je inače fotomodel, je li tako? Tako je. A nisi manekinka, nisi? Nisi. Ne radiš reviju, samo ovaj... Model. Pa ponekad odradim neku reviju, ali više se bavim fotomodelingom. Aleksandra je inače jako talentovana za boks i ona već trenira kod mojih prijatelja u Smart Life-u. Sad je došla kod mene malo da proba i tu drugu vrstu treninga. Zapravo već neko vreme dolazi i danas ćemo prikazati njen jedan bokserski trening uz nekih par minuta vežbi snage. Hoćeš molim te da se predstaviš publici, ko si ti u stvari? Ja sam Aleksandra Morača, imam 25 godina, završavam fakultet za novinarstvo. Rođena sam u Prištini, ovdje sam već 20 godina. Čime se još baviš, šta radiš, kako provodiš slobodno vreme? Bavim se modelingom, dosta putujem. Svoje slobodno vreme provodim tako što treniram, radim na sebi konstantno. Koliko puta nedeljno treniraš? 4 puta nedeljno. Stvarno? Da. A vodiš računa ishrane? Vodim. Salatice i tako to. Ok, desi se nekada pojedem nešto što ne treba, ali zato sledećih nedelju dana strogo sa treningom i strogo sa ishranom. A jesi izgladnjuješ nekad s obzirom da si model, možda kad imaš ono slikanje i to? Da, znači prethodni dan ništa ne jedem, samo tečnost. Postiš znači? Postiš. To mi radimo za, mislim, u boksu pred meč i uopšte u borilačkim veštinama. A reci mi, kako izgleda taj posao biti model u Srbiji? Je li to, isplativo, uzbudljivo? Da je jako lako, ali u stvari je i naporno. Ljudi vide samo ono na slikama kako je sve lepo i čarno-bajno, a u stvari mi smo od ranog jutra, od 7 na nogama do 7 uveče, to su hiljade preslačenja, menjanje šminke, frizure, stanje na nogama, u štiklama, jako je naporno, da. Dobro, ti u stvari, kad malo bolje pogledaš posao čekanja, ti u stvari dosta čekaš između fotografisanja dok se presvučaš, dok se spremiš i onda radiš nekih 20 minuta i to je to. Dobro, ti voliš taj posao? Da, obožavam. A što voliš taj posao? Šta ti je tu uzbudljivo, zanimljivo? Šta te loži na taj posao? Pa od malena sam volila da budem pred kamerama. Volila sam da se oblačim, da se šminkam, da šetam tako, da budem glavna zvezda. Da budeš glavna zvezda? Da. Volim da sam u centru pažnje, volim da... da ljudi imaju inspiraciju na meni što se tiče neke kreacije i Znači ti voliš da budeš muza zapravo kreatorima, ali tako? Da. To, a pošto znam da dosta putuješ i zbog posla i privatno, kapiram da ti je to jedna velika strast u životu, ali tako? Jeste, obožavam da putujem. I kako izgleda to kad putuješ, mislim, kako provodiš svoje vreme, šta radiš uglavnom? Pa kad nemamo, ako putujem poslom, ako nemamo samog jutra, ako ne moramo da budemo na nogama, onda prvo istreniram, to obavezno čim ustanem. A šta treniraš na putu, ideš u teretanu ili trčiš napolje? Pa zavisi od koje je godišnje doba. Ako je zima, onda teretana i spa centar. A ako je leto i ako se negde na moru, obožavam da trčim pored mora. Da, super. I da plivam, naravno. Dobro, reci mi, da li imaš dečka? Nemam dečka. Aha. Dobro, a šta te privlači kod muškaraca, uglavnom? Pa, privlače me sportski tipovi. Dobro. I volim visoke momke. Šta znači visoke momke? To je vrlo diskutabilna stvar. Pa evo, ja sam visoka pa volim kad sam u štiklama da smo tu negde. Znači minimum je 185, da znate. Ima još neke specifične karakteristike da istaknemo.
Pa bilo bi mnogo sad da tražim, ne znam, i sportski, i inteligentan, i duhovit. Sportski da, ne znam, da se slažemo. Slažete. Dobro, momci, eto, znači visok, sportski tip, inteligentan. Ne mora sve to. A dobro, bilo bi poželjno da je to to. Dobro. Ne postoji savršen muškarac. Hvala ti na ovom kratkom razgovoru, sada ćemo da uradimo trening i nastavljamo dalje. Maži. Zapratimo. Kako ide profil? Moj profil je Aleksandra, donja crta Coco, kao Koko. Koko? Da, moja kuća se zove Koko i onda sam tako... Hvala ti što si bila moj gost, bilo mi je drago. Vidimo se na sledećem treningu i pratite nas na YouTube kanalu fit.net i naravno na Instagram. Vidimo se. Ćao! Ćao!